Kontraverzan klip. O, bolje si kupila džak hrane nego što si dala vodu. Imajte decu, imajte kerovi. Kerovi su djeca. Jel moja liči na odrasla čovjeka ili na dijete? Liči na demona, brate. Gdje vidi sad da idemo u teretanu, a? Da li je grijeh davati kerovima skupu hranu? Znate šta će se desiti? Kupili smo skup burger, 1500 dinara. I dali smo kerovima. A nismo bacili, nemojte to napisati kao obacati hranu, to ide u njihove stomake. Pitanje je jedna stvar, da li mene boli duša trenutno? Boli me. Jeo sam za doček hleba i paštete, da bi moji kerovi mogli da jedu hamburger. A za večeru, šta će mi jesti za večeru, gocu? A kero jedu burgere, moramo se izbalansirati, šta će mi jesti njihovu hranu? Kero jedu našu minicu. Mi jadni, kao aj štijedimo pare naš, treba da imamo na pust, tako dalje. Kupim ja na salamu 50% popusta. Neka pileća, neka lijepa. Sad ćete vidjeti što se desilo sa salamu. Što bežiš, hla? Ovo se desilo! Što bežiš, hla, kod mene? Ovo se desilo sa salamom. Što bežiš, hla? Šta je ovo? Što se pobegao? Hrinto se, šta je ovo? Šta je to hrinto se, a? Šta je ovo? Sramota. Hvalit ću na salamu. Znači, on je danas bio bezobrazan i mi ćemo da nagradimo njegovo ponašanje. Iđi kući. Iđi kući. Još i agresivan pas. Ovo je kjer koji uživa, pogledaj. Ja ste uživa sa životu. To bi Marija Šerifović rekla, ona je snimala neki vlog sa svojim psom, ona ima hak. Zove pas, to je, mislim, neki bulldog, engleski valjda. I ona kaže njemu, ja, kako si ti razmažen, ti imaš sve u životu, ne znam, ne plaćaš mi kiriju, ništa, živiš kod mene, jedeš. A neizmjerno si harizmatičan i lijep. Oni ništa ne plaćaju, ali su neizmjerno harizmatični i lijepi. Tebi ovo lijep kir, a je hladiš može proći kao neki zgodan maneken, mada i on je užasno. Ja sam predložio Goci da ih stavimo na tanjir, da im dajemo komad po komad i onda ako nešto ne pojede, da pojedemo mi. Goca kaže njima dajemo sve. To sam im uzela veliki triple trip. Znači oni su na kraju dobili veći burger od nas. Oooo, stvarno će mi to dati. To će mi dati, znaš kako dobro miriše. Ajjo, daj mi bar jedan za ovaj goc. Ne može. Ajja. Znaš, gleda ovo. Ajja. Stavim tu gdje smam, znam ovo ću. Liže. Znači, duša me boli. Znaš koliko me gocu boli duša? Znaš koliko me boli duša, brad? Znaš koliko bi ja uživao ovom burgeru? Kajte se boji, on zna da ne sme, brad. Ja ću taj narodka, mama narodska mlaka. Krasavci ih možda odbijaju. Ajme, Dari, brad, ovo sam. Kako dobro izgleda. Ja ću to jest njima, meni nije problem. Lik je ušao ćošak, a? Ušao je, nije zdi izaći, opa. Šta si izdresirani psi, ne izde jedu, brad. Malo da osjeti ukus, pa će on teti. Dari, on ovo neće da jedu. Di neće, ne. Či junetina ne može biti bolja, brad. Gle, uzo komad i bežio bi, kod da je nešto uradio. Ja idem posle ovoga, kupim se mi jedan burger još. Ne, možda nijem para. Gle, hlada, u životu nije finije jeo. Staro, nije izdirali, ili tamo? Ne, nemoj to jesti, da. Ne! Dario, ne smiješ da jedeš. Ništa me još bacio u montaž. Šta ćeš sad im pala, pa ćeš pojedeš? Ja mislim da hladu muha danas si previše pojao. Daj kriješ. Uzeo 200 grama mesa u zadak, gledaj, umreće li. Hladić, dobro. Neke su prave tiče. Tu ima tri, jel tako bila tri? Dve su već pojave. Ne, Dario, hladno. On ima se prosero ko konjelik pojave kilu mesa, a u sebi nema kile mesa. Oni se toliko osjećaju kao da rade nešto pogrešno. Nemoj na krevetu da mastiš krevene. Šta se bojiš? Hajde, dođi. Pa šta je bilo? Znaš ako ovo dobro miriše. Znam. Niks više nemao, pojede su, brate. 70%. Gle, hladno, muka moja. Hladno nije dao. Lik lago, brate, odmah. Vidite, stoji u čošku kao da je nešto skrivio, brate. Ništa sad osjeti, mi jedemo hranu za kjerove. Danas je reverse day. Ovo je ludost. Eto, šta je ostalo? Krompir i salata. Ništa jedemo sad hranu njihovo. Sad će... Šta kao, podijela se na pola, meni zna duplo više. Baš me zanima kakav je ukus. Ajde, probaj. Ja prva, pa ću je otrovati. Neš se otrovati, to ono koncentratno. Tako je tvrdo. Pa nije loša. Nemam nikakav ukus, brate, kako oni ovo jedu. Nećem nikad ovo davati. Aaaa.
Znaš šta mi posjeća? Na šta? Na kubeti. Mijenjamo ishranu s našim kerovima. Kao oni jedna polovina, oni jedu burger, druga da. Polovina mi je... Ljudi, ako ovo dobro prođe, radimo serija. Na sljedećem klipu, vodimo kerovu u kanište. Hlade, ne znam kako, ne znam kako izgleda debeli hrt, brate. Živote, brate. Uglavnom ljudi, treniramo svaki dan, verovali ili ne, znam da ne izgleda tako, jer... Istina, danas je osman čide, zašto... Povređen sam. Imam povredu, duševno. Ko prati Gotoš Nistarov, možda već video. Mislim da će ovo iz video, stani. Dario slavite. Zato što sam ga pobedila. Sam došla s drugim reketom. Aj igram. Kako si polomio reket? Dario mi upravo priča kako će da mi pobeđuje. Sada ga čekam da izroni da kaže još nešto. Jesi ti zagrizla lopticu? Nisam. To je to. Nemaš ono što je potrebno da pobediš. Novak Đoković u proseku tri reketa slomi po jednoj partiji. Ja sam... Izgubio sam, slomio mi se reket, izbušao sam lopticu. Nije mu slomio reket, slomio si reket. Glavno, bilo je teško, izgubio sam s novom tenisu i baš mi nešto ne ide mi. Zadnjih par mjeseci ako igram s Gocom, ali aj, valjda će se to promijeniti, valjda će biti bolji, ne znam kada. I danas se ja tu utišam, ja da jedem burger. Mi ljudi, imam kjer ako priča srpski, samo sad neće. Da Goc nije mu neće da kaže ništa na srpskom. Inače, ovako sam uvijek priča. Kaže? Kaže. Ne, reći. Ne možeš se derati, ne možeš se derati. Ne možeš lijepo reći. Šta? Kaže. Ti se šitam? O ne, gledaj, otišao do vrata. Sad idi šetaj ga. Pogledajte ljudi, čime se ja bavim. Gradim puteve. Počinjem ovako jednostavno. Sad ćete kako će se završiti. Dobro, izgleda loše, nisam baš najbolje puteve napravio okolo. Ali... Biće bolje, ali uglavnom stigle burgere. I mada. Oooo, a brate, slikaj ovo. Oj. Koja razlika gledamo. Ovako sam ja izgledao na Instagramu kad smo upoznali. Miriše jako dobro, ja odžel i jedem odmah. Vidiš kao je nož? Tako se ne jede burger. Pa ja ne mogu drugačije. Ma kak, izgrizi ako čovjek. Oj, joj. Revio kako izgleda iznutra. Samo meso. Samo meso, brad. Aj, ja, brad. Oko neki makabeni, brate. Znači, dok ima proteina da osjećam kako mi rastu mišići, brad. Molim se ljudi, napišite u komentarima da li ima negde veći burger, pošto mislim da ovaj nije najveći. Mislim da nije ni veći od triple tripa. Znači, sad sam lud. Stigao sam do 4000, ali mislim da neću uspjeti više. Nema šanse, nemamo nikako da rešimo ovu plavu. Znači, to ljubičaste su mi skroz vame, dok i dobacim vamo, a plave su svuda raštrkane. Bukvalno nemoguće. Pa napravio sam 15 autoputeva. Ne, svi se nagužvali. Ne. Game over. Ali je rekord. Ok ljudi, sad smo skontali da sam ja onaj epic gamer, a isto tako smo skontali da sam moćan s tom tenisu. Ja sam odlučio da budem odličan u obe stvari, zato sam krenuo da treniram s tom tenisu. Završio sam prvi trening, znači uništen sam, uništen. Znači sat vremena sam ja vežbao samo backhand i forehand, kako držim reket u ruci. Totalno, sve sam radio naopako, ceo život sam igrao. Tačno kad namestim sve kako treba, ne promašujem nijednu, a kad ne namestim, promašujem ono pola. Da li mogu da pobedim god sada?
Mrzim te. Ništa, ovo mi goce, ljudi. A sam bio bolji nego juče. Juče sam ono prso, a danas sam samo izgubio. Juče sam bio uništen, danas sam samo izgubio. Tako, ko za šta će biti za nedelju dana.